Ja mislim da je Zdravko Ponoš jedan od ljudi koji na današnjoj političkoj i opozicionoj sceni predvodi tu antisrpsku struju i jedan od ljudi koji otvoreno pokazuje prezir prema našem narodu, prema srpskom narodu generalno. Dakle, to je vidljivo na svakom koraku i mislim da je to tragično uopšte za naš parlamentarni život, da mi imamo takvu opoziciju danas koja je veoma zastupljena, dakle više od trećine narodnih poslanika predstavlja opoziciju, to dugo nije bio slučaj i opozicija je jedna važna politička kategorija koja je potrebna svakom društvu, a mi danas imamo tu nesreću da je naša parlamentarna opozicija ovakva kakva je. Da su a to... komentarišemo je kako? Kako bismo je opisali? Ja mislim da je to zaista velika naša nesreća koja uopšte unižava čitav naš politički život. Dakle, vlast ima mnogo mana, ima mnogo pogrešnih odluka, loših kadrovskih rešenja. Sve se to dešava. I neophodno je imati ozbiljnu argumentovanu kritiku i ponuditi alternativu postojećim nekim političkim rešenjima, uopšte politici, spoljnoj političkoj orijentaciji itd. A mi imamo ljude koji otvoreno šalju poruke građanima Srbije da su oni nešto vredniji od svih njih i oni se iščuđavaju nekim njihovim lošim izbornim rezultatima, jer kako oni tako lepi, pametni, ta elita da ne dobija glasove? Znači, problem je... To sam i htjela da vas pitam, jel su to te podele na elitu i na one koji nisu elita, koji ne žive u krugu dvojke? Ali elita po nekom, po tome po zašto se kriterijum? To zalaže. Dakle, to je jedini kriterijum. Oni, ako su oni opozicija, pošto je to neka mnogo važna reč, ako su oni za Srbiju na zapadu, modernizaciju i ne znam šta, e, onda oni, pošto tako već takvi kakvi su, dužni su da narod glasa za njih. I onda kada ne dobiju te glasove koje očekuju, onda prst upiru u narod i onda kažu greška je u narodu. Dakle, jednostavno, to je, kada pogledamo posljednjih nekoliko izbornih ciklusa, to je ta poruka koja dolazi od njih. Dakle, problem je u narodu. Ako mi nismo pobedili, onda iz Republike Srpske su došli pa su glasali. Ako mi nismo pobedili sada, onda zato što su slagali su ih, ne znam šta se desilo i tako dalje. Dakle, jednostavno, to je to stanje svesti koje je jednostavno nerazumljivo i uopšte generalno je čudo, pravo čudo što uopšte su i toliko glasova osvojili koliko su osvojili. Dakle, mi vidimo sada o čemu se radi kada vidimo ove skupove protiv litijuma i to šta ti ljudi pričaju. Dakle, to je jednostavno nešto nenormalno i uopšte te poruke koje možemo da vidimo tu vezano za te neke potencijalne posljedice od eksploatacije. Ljudi pričaju o sumpornim kišama, o tome da će se rađati deca sa deformitetima. I, mislim, to su ljudi koji se, nažalost, bave politikom i generalno je to velika nesreća. I vlast bi svaka bila bolja, znači ne govorimo sada o sadašnjem stanju, svaka vlast bi bila bolja ukoliko je opozicija ozbiljna. To je nešto što je jako važno i mi, nažalost, u našem političkom sistemu već nekoliko godina to nemamo. Imamo ljude koji otvoreno vode tu antisrpsku kampanju, kao što je Zdravko Ponoš i neke njegove kolege. Mislim, kad se setimo samo šta su oni radili u proteklih nekoliko meseci, zašto bi nas ovako nešto iznenadilo, to su ljudi koji su pozivali da se uvedu sankcije Srbiji, to su ljudi koji traže svoje saveznike negde u nekim zapadnim centrima moći kako bi se ovde izvršio nekakav puč, kako bi se ovde vlast promenjala bez izbora i ostale stvari. Zašto bi nekog iznenadilo onda da Zdravko Ponoš ili bilo ko drugi izgovara takve gadosti? A sa druge strane, kada se takve stvari izgovore, ono što je negde logično pitanje jeste da li je upravo onaj koji ih izgovara shvata nepovoljne demografske trendove koji su zastupljeni i u Srbiji, pa i širom Evropi? Ma, naravno da shvataju i nije uopšte stvar u tome, nego jednostavno to je jače od njih, da tako taj prezir koji osjećaju da ga slobodno iskažu, to je jače od njih i to se vidi na svakom koraku i to mislim da nije ništa čudno. I kada govorimo i kada razmišljamo o tim nekim političkim pitanjima, odlukama, dešavanjima, trebalo bi da sve bude u svojstvu naroda, za interes naroda, je li tako? Međutim, ko u ovom trenutku iz redova opozicije uopšte i razmišlja o narodu? To vas pitam upravo zbog ove rečenice, jer Zdravko Ponoš koji je izgovorio ovako nešto u izuzetno važnoj državnoj instituciji, čovek koji je želeo da bude i predsednik Srbije. Nažalost, dobio je mnogo glasova. Ali to ne mislim da je iz razloga što se ljudi koji su glasali za njega slažu sa tim što on govori, već je on nametnut od strane jednog političko-medijskog opšte kompleksa kao nekakva alternativa, kao njihov zajednički kandidat. I iz razloga što
je u Srbiji takva vrsta kampanje stvorena, su ljudi koji su glasali za njega, pre svega oni koji su protivnici režima. Dakle, ne to što on govori, nije to što je opredeljujuće za taj broj ljudi koji su glasali, već ti glasovi pre svega mogu da se tumače na taj način. Ja mislim da je situacija pre svega u Skupštini Srbije na nikad nižem nivou od kad mi imamo višestranačje. Kad pogledamo kako ti ljudi nastupaju, čime se oni bave, koji je tu nivo razgovora, setimo se onog vređanja najstarijeg predsedavajuća, najstarijeg poslanika Stojana Radenovića, koji je čovjek nije iz politike, mislim, on je, njegova politička stranka je Srpska napredna stranka, on silom prilika, zato što je najstariji poslanik, vodi tu sednicu. Dobio je tu, da. Kako se ljudi obraćaju njemu, ja mislim da je to bilo strašno. Što se tiče svakodnevnice u Skupštini, pogledajmo Ćuta šta radi, kako to izgleda. Ja mislim da je to stvarno ispod svakog nivoa i da je to generalno uvredljivo. Ja mislim da došlo, bilo je incidenta u našoj parlamentarnoj istoriji u vreme kada parlamentarna većina je sprovodila tiraniju nad manjinom, kada su se ograničavala politička i parlamentarna prava narodnim poslanicima. Tu je došlo nekad i do fizičkog obračuna, tu je došlo do raznih nekih gestova i uopšte izražavanja tog nezadovoljstva, ali nivo rasprave danas u Skupštini Srbije je nezapamćeno nizak i to je sramota za našu zemlju. A kad pogledamo i te druge stranke, vi govorite o tome da interese naroda, zašto oni nastupaju, da li to njima bitno i tako dalje. Ti ljudi ne misle da je to uopšte važno ko kako glasa. Oni misle da negde treba da u nekoj ambasadi dobiju zeleno svetlo za dolazak na vlast u Srbiji, da je to sasvim dovoljno. Kako narod glasa, uopšte nije bitno. To se već desilo kod nas 5. oktobra 2000. godine i kada se to jednom desilo, kada je to prošlo u njihovoj svesti, je da je to normalan način dolazak na vlast i da sledeći put isto tako ako se dogodi, ne bi imali nikakav problem s tim. To su ljudi koji po podršku idu u Brisel, u Vašington, u Berlin, u Beč, hvale se time. Dakle, oni misle da je važno ko tamo šta odlučuje da bi se vlast u Srbiji promenjala bez obzira kako ljudi na izborima glasaju. A ljudi, mislim, videli smo uopšte taj pogled na svet koji oni imaju i to kako se ponašaju i u svakoj situaciji koja nije nužno vezana za naše državne organe koji prave razne greške, rade pogrešne stvari. Često i ja kritikujem i uopšte stranka koju predstavljam politiku vlasti. Ali to je skroz legitimno, je li tako? Ali pazite, predsednik jedne stranke, evo sad, ovo je jedan jako banalan primjer gde je moguće uopšte videti kako oni se ponašaju, kako oni to sve shvataju. Dakle, predsednik stranke je Pokret slobodnih građana. To nije ni stranka, to je neka grupa građana, oni uopšte neka druga stranka, nešto, Demokratska platforma, ne znam kako se zovu. Dakle, uhapšen je Sergij Trifunović, koji se bavio politikom, on je često aktivan u javnom životu, ja njemu mislim apsolutno sve najgore. On je uhapšen tamo zbog neke objave na Facebooku u Hrvatskoj, gde su pre njega hapšeni ovi poznati pevači narodne muzike i opšte krajiških pesama. I to je skandal i to je taj pokazatelj totalitarizma koji vlada u Hrvatskoj i tog neoustaškog režima u Hrvatskoj koji dalje maltretira Srbe na svaki mogući način. Oni se ne oglašavaju da uopšte osude ili bilo šta kažu povodom toga što je njihov bivši predsednik uhapšen, oglase se posle nekoliko dana i kažu, izgleda da i Hrvati prave grešku, oni isto te Vulinove metode koriste. Dakle, oni u tom maltretiranju Srba od strane neoustaškog hrvatskog režima, oni i tu vide svoje političke protivnike Srbije. Koliko su oni, koliko pate od toga i koliko ne mogu te antisrpske orijentacije da pobegnu. To je neverovatno. Hoću da kažem, ja trudim se i mi srpski radikali se trudimo da posmatramo, možda je to naša greška, možda mi smo tu promašili uopšte to način na koji treba da se građanima i narodu obraćamo, ali mi zaista to ne bi se promenjali, ne bi postali nikad kao oni ni po koju cenu. Dakle, mi smo na prethodnim parlamentarnim izborima doživjeli neuspeh. Izašli smo samostalno na te izbore, nismo uspeli da ostvarimo parlamentarni status i mi greške naše, greške uopšte, tražimo u nama. Nikad nam nije palo na pamet. Narod je takav i takav, potkupljiv, došli su tamo iz Republike Srpske ili ne znam šta se desilo. I nisu glasali za nas. Pa nisu glasali za nas. Već treba da vi tražite greške u sebi, da promenite svoj pristup, da pokušate sledeći put u sledećoj političkoj kampanji, predizbornoj kampanji, da se nametnete građanima Srbije kako bi oni vas prepoznali kao svoj izbor, da ih sutra u Skupštini Srbije predstavljate, pa bez obzira da li ćete biti opozicija ili vlast posle sledećih izbora, kod njih to ne postoji, to razmišljanje. Kod njih je važno da se u nekoj ambasadi, u nekom stranom centru moći dobije dozvola da za dolazak na vlast i onda oni dođu i kažu evo nas podržavaju evropski zeleni, podržavaju se oni ili oni.
Vi treba nama da date vlast. Tako se oni ponašaju, tako nastupaju i zaista je to tragično uopšte za čitavo naše društvo. Da, jer zaista Skupština, Narodna Skupština Srbije, mesto gde treba da slušamo teme o farmerkama, o garderobi, pa na kraju dana i o ceni proizvoda. To je potpuno jedna nebuloza i poražavajuće uopšte što opozicioni političari na taj način nastupaju i ako je to sva kritika koju mogu da upute, onda je to znači da je vlast bezgrešna i da je politika ta savršena, sjajna, ako se uopšte govori o tome. Prvo, ja ne znam ko je predsednik Vučić nosi farmerke, niti bilo ko kako se oblači, ja to ne mogu, nisam u stanju da prepoznam i ne vidim zašto bi to bilo bitno. S druge strane, on se ne oblači iz budžeta. Dakle, ne ode on sa budžetskom karticom ili da plaća negde ukoliko kupuje, mada verujem da on ne kupuje nigde i da u butike ne ulazi. Mislim, kad bi to mogo da uradi. I što se tiče uopšte njega, dakle, ja imam problem nekad sa njegovim nekim političkim odlukama, ali mislim da njemu to apsolutno u životu nije bitno, to kako se oblači i da sad on ide na garderobu. Meni se čini da on stvarno, da njega to stvarno ne interesuje, ali ukoliko je to zaista tačno, sada ne vidim nikakvu problematiku u tome, meni je super zanimljivo to što Dragan Đilas ili uopšte neko, oni prate te brendove i opterećeno su time ko šta nosi, pa onda prate objave neke na internetu nekih i onda utvrđuju ko je šta tu obuku i koliko to košta. To su stvarno su nebuloze. To su stvarno... Pa to je možda u toj eliti način dokazivanja, nego vi ne razumete jer niste deo. Kod Skorevića svih je bilo uvek to najvažnije da se što skuplje obuku i da to poznaju te marke i satova, odeće i ne znam nija čega. To su stvarno nebuloze i tragično je da se uopšte govori u Skupštini Srbije o svemu tome, ali to pokazuje ipak i vraća me na onu moju tezu da je zaista opozicija danas u našem višestranačkom sistemu najgora apsolutno u našoj parlamentarnoj i demokratskoj istoriji, kada uzmete u obzir u kojoj je situaciji naša zemlja. Naša zemlja je u jako ozbiljnoj situaciji. Sa svih strana imamo pritiske, razne probleme po pitanju Kosova i Metohije, po pitanju atmosfere apartheida koja se kreira od strane prištinskih separatista za Srbe koji žive na teritoriji Kosova i Metohije, po pitanju Republike Srpske. Dakle, mi danas imamo suđenje predsedniku Republike Srpske zato što ne poštuje nametnute odluke od nekog lažnog visokog predstavnika. Mi imamo to da je Evropska unija i uopšte zapadni svet apsolutno orijentisan protiv Srbije i radi sve kako bi našu zemlju doveo u što gori položaj zato što ne želi da se pridruži tom antiruskom frontu koji se formira u Evropi. I mi umjesto da su to glavne teme, da je to nešto što treba da uradimo jedinstveno i da jedinstveno nađemo odgovor za sve te izazove pred kojima se naša zemlja nalazi. Mi imamo ljude koji se bave farmerkama i ostalim glupostima, ne znam. Ima naravno i kod poslanika vlasti sličnih nastupa, ali to je mnogo manje važno imajući u vidu da poslanici vlasti ipak su, ne govorim u nekom smislu integriteta ili uopšte karaktera, ipak su mnogo manje politički bitni nego što su to pre svega ministri ili tako dalje. Jednostavno, podjela je takva da ukoliko ste vladajuća stranka, vaši najbolji predstavnici su u vladi i na izvršnim funkcijama su među poslanicima, osim eventualno šefa poslaničke grupe. Vi nemate nekog veoma važnog u strukturi toj stranačkoj da je zastupljen u Skupštini Srbije. Jednostavno, takva je situacija kada stranka dolazi na vlast i kod njih ima često tih nekih ispada koji su potpuno nepotrebni i uopšte ne govore apsolutno ništa, ali kod opozicijnih stranaka vi vaše najbolje predstavnike, kao što je Ponoš koji je bio kandidat za predsednika, šta god njemu mislili, i Đilas, oni su predsednici tih stranaka, oni sede u Skupštini Srbije. Od njih se očekuje da izlože alternativu uopšte politici koja je na vlasti i uopšte njihovim odlukama, kadrovskim rješenjima, ne da se bave ovim nebulozama. To je tako njihovi izbori i meni uopšte nije žao zbog toga, nek rade šta hoće. Ja mislim da bi bilo za našu zemlju katastrofalno da se dogodi da opet ta ista grupacija ljudi koja je imala vlast 5. oktobra i došla onako na vlast 5. oktobra 2000. godine bude u prilici opet da vrši vlast u zemlji. To bi bilo nešto neverovatno loše i velika nesreća koja bi zadesila našu zemlju i protiv toga sam apsolutno spreman da se borim svim sredstvima. Ali na koji način će dati rezultat čitava ta atmosfera koju konstantno kroje, koju konstantno stvaraju? Stalno se nečim preti. Stalno se najavljuje
neki problem, neka blokada, neki oblik nasilja. Sam Dragan Đilas je govorio protesti vezani za litijum, sa jeseni će biti radikalizovani, jesen će biti krvava, sa 2-3 protesta ne može ništa da se reši i moraju da imaju kontinuitet. E dakle, čitava ta atmosfera koja se stvara među građanima će dovesti do čega? To su sve kukavice. Oni pozivaju narod da izađe na neke mitinge, na skupove i onda da se narod obračunava s policijom, a oni odu negde u drugi plan. Setimo se kada su pravili ono nasilje ispred Skupštine grada. Dakle, oni zasipaju... Mislite na onaj decembar prošle godine, ja? Dakle, zasipaju kamenicama Skupštinu grada, bakljama, lome staklo i tako dalje i policija interveniše kada se tako nasilje dešava. Njih nema nigde. Tamo neke ljude iz Tuku koje su ti isti naterali da to rade. Njih nema naravno nigde. Pa su imali sad ovaj skup protiv iskopavanja litijuma i tako dalje i onda su došli na genijalnu ideju da treba da se blokira prokop i da se blokira tamo nešto, još ne mogu da setim šta je bilo. Pošalju negde 100-200 ljudi da sedi tamo na željezničkoj stanici negde bez ikakvog smisla. Niste vidjeli njih da su prvi tamo došli da blokiraju bilo što, oni su otišli kući da spavaju. Ali to je jednostavno... Pa ne znam da li se sećate baš u momentu onih protesta pred same praznike, nakon čitavog nasilja koje smo gledali ispred gradske skupštine, kada je upravo na televiziji N1, čini mi se, novinarka pitala Dragana Đilasa da li ćete večeras celu noć provesti sa studentima u šatoru, kada je rekao da ne žuri u školu, da uzme detetu knjižicu. Ne znam da li se sećate toga. A s druge strane, oni su kukavice zato što oni govore, vidjet ćete vi šta ćemo mi vama da uradimo kada dođemo na vlast. To je ona priča, jurit ćemo vas po ulicama i ostale stvari. Šta to sad znači? Oni hoće nekome da nanesu nasilje, da ga prebiju i stuku progone, ali neće to sada da rade. Nego onda kada budu u rulji, u masi, kada taj neko bude slab i ne bude u stanju da im odgovori, e onda će on da vidi, a za sada samo će da preti, maše prstom i tako dalje. I to je najbolji uopšte dokaz da u Srbiji ima mnogo više demokratije nego bilo gde na zapadu i da Srbija nije diktatura. Jeste to kako se oni ponašaju, kakvu oni toleranciju imaju od strane državnih organa. Gde to ima da vi blokirate međunarodnu saobraćajnicu, most neki u Beogradu, u gradu 2 miliona ljudi i da policija to mirno posmatra? Ja mislim da je to izuzetno loše. Mi da se pitamo, to ne bi smelo da se dozvoli, ali to je pre svega pokazatelj da u Srbiji ima tako... mnogo više demokratije nego bilo gde na zapadu. Da li se baš tako ponašaju zato što znaju da ih neće niko dirati? Jer je država previše tolerantna prema takvom modelu? Ja mislim da država ne sme da bude tolerantna prema bilo kakvom kršenju zakona, a to se u ovom slučaju događa. A onda, naravno, tu neka politička procena postoji da bi im neko učinio uslugu koliko bi došlo do neke intervencije policije, ali mislim da bez obzira to treba da bude slučaj, imajući u vidu da je najvažnije sačuvati integritet države, jer kada su oni počeli da blokiraju gazelu i maltretiraju sve građane Beograda koji ne žele da učestvuju u tim njihovim glupostima, onda smo vidjeli da se onda svaki štrajk ili svaki protest koji, bez obzira da li prave malinari, pijačari ili bilo ko drugi, odmah idu na gazelu, jer su oni vidjeli da to funkcioniše. Dakle, ako dođem na gazelu, nikom mi ne sme ništa. Imajući u vidu kakav je bio tretman tih opozicionih predstavnika. Ja mislim da je to izuzetno loše, ali pokazatelj pre svega pluralizma koji postoji u Srbiji i demokratije koja postoji u Srbiji. Kada pogledate proteste u Parizu, u Briselu, u Londonu, tamo bude redovno na svim protestima koji se dešavaju mrtvih glava. Dakle, to je nešto što se dešava na zapadu svakodnevno. U Srbiji to nikada apsolutno nije bio slučaj. Mi treba da budemo ponosni na naš nivo demokratije, ali u svakom slučaju treba zaštititi integritet država i obezbediti da svako onaj ko krši zakon bude za to adekvatno sankcionisan. Jasno. Pogledat ćemo zajedno još jedan prilog. Potpredsednik vlade Srbije, gospodin Aleksandar Vulin, optužio je pojedine predstavnike opozicije da namernim plasiranjem laži vode hibridni rat protiv svoje zemlje. Da, čuli smo gospodina Vulina koji kaže vidim da su vas učili da to radite u smislu da su pripadnici opozicije dobili šablon rada i svega onoga što je neophodno da rade. Na koga je mislio? Ko su učitelji pripadnika opozicije? Pa u Americi se razvija, na naučni način se uopšte pristupa pitanju promene režima. To smo vidjeli kod Srđe Popovića koji je bio vođa otpora i koji je napisao i knjigu i posle predavao na mnogim zapadnim univerzitetima. Njegova knjiga se zove Mustra za revoluciju, gde on objašnjava svoj postupak i učešće u mnogim promenama režima koje su finansirane od strane CIA i uopšte State Departmenta širom sveta. Dakle,
to nije ništa nepoznato, niti je to više bilo kakva tajna. Vidjeli smo kako je izgledala narandžasta revolucija u Kijevu. I znamo da je to uvek sa jako tragičnim posljedicama za zemlju u kojoj se tako nešto dešava. Sjetimo se i Arapskog proleća, pa vidimo Libiju kako danas izgleda. Mislim, to je najbolji pokazatelj, čini mi se mnogo bolji nego i Srbija i Jugoslavija. I generalno, oni imaju razne konsultacije. Ja ne bih rekao da su ih tamo savjetovali ili obučavali. Meni se čini da su ih više regrutovali, da se na taj način ponašaju ovdje i da su oni njihovi izabranici. I složio bi se s onim što je pričao gospodin Vulin, to zaista jeste tako. Dakle, oni smatraju da ukoliko budu izvršavali i slušali svaki diktat sa zapada, da će to biti dobro za njihov konkretan politički interes i da će im to pomoći da dođu na vlast i da će uspjeti da dođu na vlast bez legitimiteta naroda koji narod iskazuje glasanjem na izborima. I to nije ništa čudno i naravno da eto, to ni ne negiraju ni svoje posete Vašingtonu ni uopšte teme koje su tamo pokrenute kada oni idu ili u Vašington ili bilo gde drugde na zapad. Jasno. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti. Hvala vam na pozivu.